Moje ime je Lidija Krnjajić, iz Novog Sada sam i kada sam dobila poziv, u stvari kada sam preuzela kocku, zapravo mi je trebalo dosta vremena da razmislim kako ja to percipiram prostor i šta je to prostor za mene. I sad nekako sam shvatila da je u stvari prostor u suštini beskonačan i mislim ja ga tako percipiram i prilično relativan, tako da je u suštini moja kutija na neki način odgovor na tu beskonačnost i neizvesnost prostora. Takođe, rečenica koja se nalazi na kutiji je kao fragmenti vremena, ali space kao universe, tako da u suštini sam nekako tu beskonačnost prostora htela da obuhvatim i rečima. Takođe, ta kutija, ja sam nekako želela da ona predstavlja i taj univerzum, tako da je unutrašnjost kutije u stvari crna, a koristila sam boju crnu zato što je najjednostavnija i moja ideja je bila da u suštini da je unutrašnjost kutije u stvari ta beskonačnost prostora. To je